Kako je stanje u službi radiologije, odnosno oprema, u kakvom je trenutna situacija? Ovo nije tema sastanka, ali mogu da vam dam odgovor. Stanje je onako kako je i kako imamo. Znači, mi trenutno imamo 4 ispravna aparata koja rade, 2 mobilna rengen aparata, to je što vas zanima, i 2 stabilna rengen aparata. Ulažemo sve napore da održimo i da funkcionišemo kako treba. Insinuacije i takve stvari koje se dešavaju postoje svuda. Isto bi bilo kao kad bi ja vas pitao koliko je mi stara ova kamera i da li vaša kamera ispunjava uslove i kriterijume u rezoluciji ili bilo čemu. Znači, Opšta bolnica Pirot ima ugovorene servisere, ima svog osnivača i ono koje je zadužen. Opšta bolnica Pirot će u narednih 3 meseca najverovatnije dobiti i novi rengen aparat, dobiti i novi skener 64-slajsni i dobiti novi magnet 1,5 Tesla. Prema tome, Ministarstvo zdravlja i Opšta bolnica Pirot rade u korist i interes pacijenata Pirota i Pirotskog okruga. I sama izgradnja dijagnostičkog centra nešto znači. Hvala.